Pa bilo je nekih manjih problema, malo samo istegnuće, ali sad je sve u redu, to je i za mene i na raspolaganju sam treneru i spreman sam. Pa trenirali smo naporno, pripremali smo se već i u ovoj pauzi za susret sa Olimpijom. Dečki koji su tu bili su naporno radili, trenirali, davali smo sve od sebe. Pa i u prvoj utakmici bili smo dobri, znači kad je pristup bio pravi i kad smo davali sve od sebe, pokazali smo da možemo s njima i ne vidim razlog da doma u Celju da odigramo još jednu takvu utakmicu i da na kraju krajeva da pobjedimo i da odnesemo sva 3 boda. Tako da nadam se da ćemo svi biti na nivou koji nam je potreban, da to pobjedimo i da sva 3 boda ostanu u Celju. Vabim sve gledalce da nam jutri ob 16:50 na stadionu Zdežele pomagaju protiv Olimpije. Celje je moje mesto, moj klub. Gremo Celje!